sprečeni da nas posetite utorak. Meni je čast da ispred radio televizije Senjin kao organizator ove manifestacije predam nagradu za najestradnu ličnost. Vrlo je teška, pokušajte. Da je pridržim ja. Dobro, ovo je prelepo, isplatilo se, prelepo je. Hvala puno. Kaži mi, da li ti imaš neku posebnu vitrinu, neko posebno mesto u svom domu gde čuvaš ovako lepe nagrade? Naravno da čuvam i ja sam na svaku od njih zaista ponosna. Hvala vam još jednom.